fakulteta koji je dobio zadatak, odnosno posao, kome je poverena realizacija posla koja se odnosi na anketiranje i, kako kažemo, izradu tog katastra individualnih ložišta u gradu Pirotu. U narednih do neke 40-ak dana, možda nešto duže, zavisi od vremena i od obima aktivnosti, sprovodit će se anketa ovih domaćinstva u gradu Pirotu, to će raditi naši anketari, koji će sa sobom nositi jedan ovakav beđ ili identifikacionu karticu. Oni će se uredno predstaviti svakom građaninu na čija vrata pozvone i zamoliti ih da popune jednu kratku anketu. Ono što ovde želim posebno da kažem je da se radi o anketi, ne o nekom, da kažemo, popisu. Kada kažete tu reč, ona ovako kod građana može da izazove neku vrstu bojazni. Ovo je anketa. Anketa je, kao što su rekli prethodni govornici, je dobrovoljna. Ja ovom prilikom želim da uputim apel građanima da se u što većem broju odazovu u ovoj anketi. Anketa je tako koncipirana da ne trebaju nikakvi lični podaci. Znači, ne treba ime i prezime, matični broj, adresa, ništa. Svrha te ankete jeste da se dobiju podaci o broju ložišta, znači individualnih ložišta, pre svega znači šporeta, peći, kotlova, njihovo stanje, njihova starost, njihova efikasnost, podaci o starosti zgrada, tipu zgrada, potrošnji pojedinih goriva. Znači, sve je vezano za efikasnost i sve je vezano za to da se na bazi tih podataka kasnije mogu koncipirati mere u okviru grada Pirota koje treba da poboljšaju kvalitet vazduha, kvalitet života građana, a istovremeno i da se koncipiraju mere kako da se pomogne građanima da zamene svoja stara, svoje stare ložne uređaje sa novim efikasnim uređajima. U ovom trenutku, kao što je gradski menadžer rekao, grad Pirot je jedan od najaktivnijih gradova u Republici Srbiji po pitanju aktivnosti koje se odnose na poboljšanje energetske efikasnosti u domaćinstvima. I u tom smislu, verujem da građani znaju da za sada na bazi i odluka Ministarstva rudarstva i energetike građani mogu da dobiju do 50%, tako Bojane, sredstava za zamenu svojih starih ložnih uređaja. Moguće je da će kasnije taj procenat biti povećan i to je ono što je benefit i korist građana. Znači, kada građani pita šta ja imam od toga što učestvujem u toj anketi, imaćete to da se na bazi stanja koje se bude dobilo na kraju ove ankete sagledati mogućnost da i grad i možda Republika Srbija povećaju taj procenat sa 50, možda na 60 ili 70% kao subvenciju, a 30 ili 40% daju sami građani. To je bio slučaj u Sloveniji pre više od 10 godina, gde su građani imali tu mogućnost da dobiju 60-70% subvencija od strane države da zamene svoje ložne uređaje. U tom smislu, moj apel ponovo je građanima da zaista budu kooperativni, otvoreni, da se ne plaše ničega, jer jednostavno ti podaci nemaju nikakav lični karakter, nigde u bazi neće pisati ime i prezime, niti bilo koji konkretan lični podatak građanima. Znači, radi se gradska domaćinstva, firma koja je pravila, da kažemo, aplikaciju u kojoj će se unositi podaci, je, da kažemo, sa sajta Geodetskog zavoda skinula sve adrese. Znači, mi imamo adrese, mi nemamo ime i prezime i to je suština one priče, da kažem, da se ne traže nikakvi lični podaci. I uspeh ove naše ankete će zavisiti upravo od odaziva i saradnje građana po ovom pitanju.